Car se ponadao vreloj akciji u znak pomirenja, a od Dalile je dobio nešto što nije očekivao. Nakon što su se posvađali za crnim stolom dok su večerali, Filip car je došao u krevet kod Dalile Dragojević. On se nadao da će mu Dalila popustiti nakon svađe. Ti mene teraš da ja napravim haos, samo ti je to cilj, vikao je car. Vidiš kakva ti je faca, rekla je Dalila. Nemoj ti meni te fore, izađi mi iz kreveta, pusti me da spavam, ološu jedan, psihopato. Govorila je Dalila dok je car pokušavao da je grli, ali ona nije dala. Dalila je u nekoliko navrata izbacivala cara iz kreveta, ali on nije hteo da ode. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.